ljudi, danas je ponedeljak, 28. februar, ja sam malo iskočio iz sistema da se posvetim nekim lepim stvarima, tako da uživajte sa mnom u ovom danu. More je taman toliko hladno da je na granici kupanja hladnom vodom. A doručak mala. Aha. Uvijek se malo jača količinica diže sa švedskog stola, to ti je tako. A ne znam da sam vam rekao, ja najviše volim jaja i krompir da jedem ujutru, pogotovo kad je neki važan dan, kad je game day. Znaš ono, želiš da znaš kako će hrana da te odradi, a ne da jedeš nešto što može i ovako i onako, možda ti padne teško na stomak. To svima predlažem. Evo ga, ljudi, povratak na plažu, jedva sam čekao da dođem ovde i sad ću da nastavim da se bavim sa 50 Unbroken Pro. To je u suštini gotovo, dakle snimljeni su svi videi, većinom su izmontirani i sada se to kači još po nešto, neki dodatni tekstovi, opisi, pozivi i to. Što se poziva tiče, 50 Unbroken Pro je u suštini za odabrane, za entuzijaste, za oni koji žele stvarno da odu dalje u tim svim navikama, poznavanju istih, ishrani, treningu i svemu ostalom i da jednostavno svoje znanje nadograđuju, da dobiju neki novi pravac, novi pojam, jednostavno da iskoriste to moje iskustvo i sve to što sam probao na sebi, jer znaš i sam, ja to stalno pričam, mnogo je bolje platiti mentora nekoga ko je ono, probao to sve, neko ko ti je već sve sažvakao i onda uzmeš to od njega i nadograđuješ za sebe. Tako da, samo odabrani, samo oni koje mnogo zanima, treba da se prijave za 50 Unbroken Pro. A sa druge strane, 50 Unbroken, to je skup navika koje barem u nekom delu života treba da budu deo svakoga. Treba to probati na sebi i onda ili ćeš to malo da izmeniš za sebe ili da provališ da nije za tebe i tako dalje. U svakom slučaju, ono, probaš to, to su dobre stvari i one ti pomažu i da uštediš vreme i da budeš produktivniji i tako dalje. Tako da, piči na superhuman.me i naravno koga te stvari mnogo zanimaju, čekaj pro verziju, imamo bukvalno koliko smo daleko u ishrani otišli, to će sigurno u nekom trenutku postati zaseban proizvod, imam 9 video o ishrani, od nekih opštih poznavanja makronutrijenata, namirnica, preko okvirnog unosa za svakoga i kako da se to prilagodi određenim dobima u životu, određenim ciljevima i tako dalje, i onda građenje obroka, predpriprema, priprema, organizacija, biće super, ljudi, to je nešto najbolje što ja mogu da dam, obećavam vam to. Još jedna stvar koju sam hteo da podelim sa vama, na doručku sam se toga setio, pričao sam vam da mi je game day klopa, u suštini jaja i pire, i na to sam se navikao kad sam držao skroz fit dostavu zdrave hrane, dok smo bili crossfit, hrana je bila skroz za fit, i krenulo je tako što smo mi naručivali od nekog lika da nam donosi neke gotove obroke, onako kućne obroke, musake, sarmice i sve ostalo, malo nam je smetalo što to nije sportski fazon, ja u jednom trenutku rekao, ajde da mi napravimo sportsku hranu, toga ima koliko hoćeš. Kod druga smo krenuli da pravimo, njegova majka je krenula da pravi i kao to kad je krenulo, stvarno je dobro krenulo, ljudi su htjeli i sa strane to da poruče, znači ne samo ekipa iz kluba, onda ja vidim, čovječe, to mora da se razvije malo, pa iznajmim neki prostor i onda to krene malo u tom drugom prostoru, pa onda u trećem prostoru, razvijamo se dalje, bilo je dosta potrebi. To u suštini, ono, čisto meso, povrće, ugljeni hidrati, baš onako čista hrana, kvalitetna, i ja sam imao ideju da to bude spremljeno bukvalno kao kod kuće. Ako ja tu neću da koristim najbolje maslinovo ulje i najbolje sve sastojke, neću to ni da radim. I eto, od kuće, od mog druga i njegove majke, vrlo brzo je stiglo do trećeg prostora, 5 majki i 5 ortaka koji su razvozili to kolima, mojim kolima, i vrlo brzo se razvilo, ali u suštini ta cela stvar, ti zdravi obroci, to dobar dan, daćeš mi biftek, brokoli i slatki krompir, to nije uspelo zato što ne može dovoljno da se maržira kod nas, a težak je posao, prvo nabavka, spremanje, onda dostava, zahteva mnogo toga i jednostavno mora da bude marža veća da bi ti mogao da se održiš sa svim tim, ajde da kažem, kvalitetnim sastojcima. To se u jednom trenutku i zatvorilo baš zbog toga što ono, plus, minus, malo, gore, dole, ali ni u jednom trenutku nije uspjelo da postane posao i negde žao mi je zbog toga, ali sam baš dosta naučio. Evo šta sam naučio, to sam hteo da vam ispričam. Naučio sam u suštini da za sve treba da postoji plan. Ako krećeš u posao, pogotovo za posao, je vrlo važno da znaš gde si za godinu, gde si za dve, gde si za pet, i da to bude neki okvirni plan, a ne kao ja, razvijao sam tu stvar, ono bukvalno, ajde, trebao bi nam još jedan čovjek u kuhinji, trebala bi nam još jedna kola, ajde, dostavljamo mi svuda i onda kao iz starog grada dostavljamo na Novi Beograd, ali kad je vreme
vreme, ručak, to ti ono, odu dvoja kola na Novi Beograd i vrate se posle dva sata, pa onda kasniš i tako dalje. Ali sve u svemu, ono, super lekcija za mene, super neki period, eto, otkrio sam i jaja i pire i mnoge druge stvari sam naučio u vezi kuvanja i sličnih stvari. Naučio sam dosta toga o sebi, ali eto, vi možete da ne ponovite moju grešku i da kad krećete u biznis, planirate sve kao da će da traje godinama, jasno znate gde si za dve godine, kako se biznis razvija, gde si za pet, kako širiš tržište ili dijapazon proizvoda ili sve drugo i mislim da je to jako važno. Bacam se sada na 50 Unbroken Pro zato što me to radi, čini me srećnijim, ludilo. Ajde, vidimo se posle. Evo ga ljudi, šljaka za danas je završena i mogu da vam kažem, strava, uspešno, jako. Sad kako sam napisao sve ovo za 50 Unbroken Pro, u fazonu sam ono, ako znate onaj vic u vezi cige koji prodaje svoju kravu i toliko je nahvali da na kraju neće da je proda, e, to sam ja sad ovde napravio, dakle ono, šta sve dobijaš, šta ćeš sve postati, dobijaš 3,5 sata dodatnog materijala, imaš sat i 40 u osnovnoj verziji, dobijaš Nutrimize Me, alat u pomoću koga ćeš i sebi i drugima moći ceo život da praviš planove ishrane i to baš onako kako treba, ne obično ona tablica namir od koje niko nije ništa napravio, realno. Još dobiješ i note su preko pošte, dobiješ i poster, dobiješ i sve i svašta i svu podršku. Dakle, ono, svake nedelje jedan Zoom, predavanje, otvorena diskusija u malim grupama. Brate, ne može se kupi, nema da se kupi. Pričat ćemo još o tome, drugari. U svakom slučaju, sad je pet i jedini problem u vezi mora u martu u Egiptu je što dan traje do pet i plaža je otvorena do pet, tako da ja moram da se ispišem sada iz plivanja za danas. I jedan od alata u 50 Unbroken, kao i u 50 Unbroken Pro, je izlaganje hladne vode. Ozbiljno moćan alat ako znaš da ga koristiš. Mora malo da se prouči, ne samo pljus u hladnu vodu i joj, nije mi dobro. Nego ono, proučiš malo. I gde ste, drugari, vratio sam se na terasu. Ovde počinje i završava se svaki dan dok sam u Egiptu i mislim da nije loše, mislim da nije loš pogled. Teo sam sada malo još da sumiram celu ovu priču o propalom biznisu. Iako naslov kaže propalom biznisu, u suštini on nije propao zato što za mene je propalo jedino ono iz čega ne izvučeš nikakvu lekciju, ne naučiš ništa. Ja sam iz ovoga izvukao baš dosta i negde mislim da je bila jako jeftina škola, finansijski, nisam nešto mnogo sad istrošio da me je to mnogo zabolelo. Nisam izgubio mnogo vremena, a stvarno mislim da imam dosta znanja koje sam i upotrebljavao i upotrebljavat ću u nastavku i isto tako mislim da su to znanja koja mogu da prenesem na vas i da onda vi ne ponovite iste greške, ali u isto vreme i da vam biznis brže napreduje, da brže dostignete neki nivo koji želite, tako da ću sada taksativno za vas onako da nabrojim neke glavne lekcije koje sam izvukao iz cele te priče, sa celog tog puta. Nadam se da će vam to biti od koristi. Lekcija broj 1, i to ono apsolutno prvo mesto je, treba imati plan. Dakle, treba da imaš i jednogodišnji, i dvogodišnji, i na primjer petogodišnji plan, pa možda i na više. Sve zavisi kakav ti je biznis, ali mislim da je to jako važno zato što ćeš na taj način znati i kako da se razvijaš, i šta ti je sljedeći potez, i da li ideš u pravom smeru. To je isto vrlo bitno znati, jer ako nemaš petogodišnji plan, ti posle godinu dana ni ne znaš gde si krenuo i da li si na dobrom putu. Tako da ono, napravi što više planova, napravi i biznis planove, finansijske i ovakve i onakve i što se tiče ljudstva i što se tiče marketinga i onda samo gledaj da li si na dobrom putu i šta možeš da uradiš da se vratiš na dobar put. To mislim da je najvažnije za svaki biznis i uopšte sve čime se baviš u životu. Savet broj 2, sueta, ne znaš sve najbolje, to jest ne znaš sve najbolje, ne možeš da kreneš sada bilo kojim biznisom da se baviš i da imaš isti uspeh, jednostavno moraš mnogo da učiš i na primjer, evo na mom primjeru, sada od nedavno imam mentora za fitness biznis, ljudi. Dakle, posle 8 godina vi ćete reći da sam uspešan u svom poslu, svi će reći, svi znaju za mene, ali ja sada od svog mentora u fitness biznisu svakodnevno dobijam zlatne savete i iako ja njega ne plaćam malo, u svakom slučaju to mi se jako isplati i može mnogo toga da mi donese. Tako da, osim da ne primenjujete suvetu, savjetujem vas da plaćate dobre mentore, da birate dobre mentore i da se pored toga baš dosta edukujete
te da nikada ne štedite na tome što možete da uložite u svoju glavu, jer na kraju krajeva svaki biznis može da propadne, svaka fizička lokacija može da izgori ili da zbog poplave totalno propadne, ali ono što ne može da izgori je tvoja glava. Dok si živ u igri si i sve što ubaciš u glavu, to je nešto s čime raspolažeš u nastavku, tako da... Još jedna jako važna stvar na mestu, broj 3, prvo treba postaviti stvari, a onda treba delegirati, onda treba zapošljavati ljude da rade umjesto tebe i greška koju sam ja u nekom delu priče napravio jeste, prerano sam delegirao stvari, zapošljavao ljude i s obzirom da i ja dosta radim stvarno i od njih sam imao velika očekivanja, ali ne možeš da očekuješ od ljudi koji će da rade za tebe, da rade za platu, da ti postavljaju neke standardne procedure i da jednostavno postavljaju sistem umjesto tebe. Prvo što ne gledaju istim očima, drugo što jednostavno nije isti ulog za njih i onda ne možeš ni da se uvrediš zato što nije i požrtvovanje i sve ostalo na istom nivou, nego treba da postaviš stvari i da naučiš druge na najbolji mogući način kako da rade za tebe, kako da te odmene u nekom poslu i naravno da učiniš da im cijela ta priča bude što prijatnija i što se tiče onog materijalnog aspekta, ali i svega drugog što čini svaki njihov dan i celokupno njihovo iskustvo u svemu tom. Vrlo važna stvar i osim tih prvih koraka, to može i u nastavku mnogo da znači i to se apsolutno podrazumeva za sve biznise. E sad još jedna stvar, jako važna, ali opet može da se shvati na razne načine, a to je treba biti realan prema biznisu koji radiš i treba posmatrati konkurenciju, treba posmatrati tržište. Drugim rečima, ako cijelo tržište nešto radi na jedan način i ima mnogo jeftinije sirovine, mora mnogo manje da ulaže da bi radio istu stvar kao i ti, treba dobro da se zapitaš i da li ćeš da tražiš zlatnu sredinu, da li ćeš da tražiš drugi način da se dokažeš u toj delatnosti. Konkretno mislim, pričao sam vam dosta o onoj ekonomiji i obima kada je u pitanju posao sa ishranom. I sada, kad razmišljaš o tome da tvoja konkurencija koristi, na primjer, mnogo lošije namirnice, mnogo lošije meso, povrće, prži na mnogo nekvalitetnijim uljima i tako dalje, a ono na papiru prodaje istu stvar, treba dosta da se zamislite na koji način ćete sve to da složite i da prodajete u nastavku, a ne samo kao, eto, mi smo dobri, mi radimo pravu stvar, a oni ne rade. To nije dovoljan argument. Treba gledati tržište, treba gledati konkurenciju i naravno, ja ne kažem da treba raditi kao i svi ostali, ali ipak treba biti svestan da ljudi na kraju krajeva gledaju po kojoj ceni šta dobijaju, po kojim uslovima šta dobijaju, da onda treba se tome prilagoditi i potencijalnim klijentima barem objasniti koliko ste vi posebni, složiti marketing u tom nekom fazonu i mislim da će onda daleko, daleko više potencijala za uspjeh. I na kraju, pod brojem 5, ima dosta veze sa ovim pod brojem 4, budi poseban. Napravi svoj način izvođenja stvari, budi trendsetter. To je vezano sa ovim pod brojem 4, zato što sam vam rekao, gledajte konkurenciju, nemojte da radite isto kao što rade svi drugi, ali opet prilagodite se malo tržištu i budite pametni na tom tržištu, objasnite zašto ste posebni. A onda pod brojem 5 je, budite posebni, radite svašta drugačije. Danas postoji toliko načina da, na primjer, na dobar način radite market. Pogotovo, eto, knjiga koju sam pročitao skoro, Crashing It od Gary Vee, baš o tome priča kako je danas izgraditi brend veoma jednostavno, ali čovjek treba da postane svoj brend, da bude posvećen, da se posveti društvenim mrežama, da se posveti kontaktima i uopšte na što više načina da predstavi svoj brend, svoju priču, na taj način stvarno može da se uspe, tako da ja apsolutno podržavam posebnost, ali opet naravno kažem, pod brojem 4 je bilo, treba biti oprezan, tako da budi oprezan u vezi svoje posebnosti. To vam je to, drugari, to je, ja mislim, 5 savjeta koji mogu mnogo da vam pomognu. Naravno, treba da se zapitate, treba da ih prebacite na svoj biznis, na svoju delatnost, zato što je to važno. Kod svakoga ko vas savjetuje, ipak će stvar da bude malo okrenuta onome što on radi ili je radio, tako isto i kod mene, ali ovo su ipak dovoljno opšte stvari da vam mogu mnogo značiti i toliko od mene u ovoj cijeloj priči. Sada idemo malo na trening, nadam se da ćete vidjeti svašta dobro u nastavku. A s obzirom da ne nameravam više da pričam danas jer sam dosta pričao, ja vas pozdravljam, binžujte malo po kanalu i naravno pretplatite se zato što, kako mislite da dostignemo 100 soma ako se ne pretplatite, doći ću tu, olupat ću ti taj ekran, pretplati se, aj vidimo se.
video do kraja, ima priliku da me vidi kako jedem goluba, brate. Koja sam ja svinja, je. Aj, čao.